Samo podržavajte svoju decu jer možda ona jesu mala po godinama, ali verujte, svako dete sigurno ima velike snove. To je sigurno, jer šta će deca drugo nego da sanjaju? Tako sam i ja imala isto velike snove i prosto imala podršku roditelja da ih ostvarim. I korak po korak došli smo do nekog ostvarenja.